Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Možete imati sve, ali ne možete sve odjednom. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše novo druženje. U ovoj emisiji govorimo o cveću i medu. Imaš li puno, daješ od svog bogatstva, imaš li malo, daješ od srca. Vreme je za naše novo druženje. Želim vam dobrodošlicu. Cvetni aranžmani s ljubavlju. Biti pčelar znači živjeti sa pčelama i od njih. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Ukoliko želite odmor, udobnost i relaksaciju, onda je Village Hotel i restoran savršen izbor za vas. Nudimo vam jedinstven ugođaj. Hotel posjeduje 8 soba i jedan luks apartman. Udobnost, odmor, sjajna usluga. Restoran nudi širok spektar odlične hrane i pića, prijetan ambijent uz ljubazno osoblje. Organizujemo sve vrste proslava i poslovnih sastanaka. Dobrodošli u Village. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Gledate Ritam grada, radio televizije Stara Pazova. U Ritmu Pazove ovoga dana ja ću biti domaćin, a moj gost, dobro poznati, voditelj iste emisije, do skora, Branko Petrović. Ovaj čovek ovde je započeo karijeru zajedno s ovim čovekom ovde. I sad kad vidite njegove skromne kile, on vežba na biciklu i vozi biciklu po Pazovi. Pozdravlja vas vaša Suzana Mančić, a ovo je vaša omiljena emisija u Ritmu Pazove. Danas je sa nama u gostima jedan veoma interesantan mlad čovek, talentovan, odličan voditelj, moj kolega Branko. Tako možeš da me prekineš. A ti si fantastičan voditelj, sad ću da ti kažem, svaka ti čast, ti si me pustio da govorim, ja moje goste u emisiji ne puštam i onda mi se dogodi da mi kažu, izvinite, mogu nešto da kažem. Poštovani gledalci, u narednim minutima o cveću, moja i vaša gošća Gorana Meštrović. Pred nama je proleće, odnosno već je stiglo. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Evo i u studiju je. Da, proleće, stiglo. Zahvaljujući vašim lepim aranžmanima, ovo je samo deo onoga što vi radite. A evo krenuli smo s ovim neobičnim ružama i to je sad neki hit trenutni. Jest, da, to je nešto najnovije. Sada trenutno to je hidrirana ruža koja je... Ja znam da je izvadim. Pa ne, ona, tako, ona tako ide i ona je, trajanje je 6 mjeseci, kao kada se žali da ruža dobijemo, pa brzo nam uvene. Pa evo sad je moment, na primjer, da jednostavno možda poklone neko kome 6 mjeseci možda traje ruža i ona ima svoj, stvarno živi, ona je stvarno, ima svoju svrhu kao i cvet kada se u vodu stavlja, znači ima sve što postoji, ona je prava ruža, to nije veštačka ruža. Znači, to mi je nju nešto... sad stavimo u vodu ili tako? Ne, ništa. Ne, ništa. Samo je aranžiramo samo je, kako da, hoćemo. Da, jeste. Ona može ići u aranžman, može kao minjon, na primjer ovako, znači u paleti. Ima cijela serija, znači... A kako je ovo obojeno? Šta, da, šta, to je kako? Sve... To, pa to Holanđani, ja stvarno, to, oni su čuda za mene, na primjer, jednostavno u cvećarstvu. Evo, to je ruža koja je... Oni to uspevaju. To se radi sve uz pomoć tih boja, ali oni to ne boje direktno latice, nego se oni to ubrizgavaju. Mi što farbamo u cvećari, kada dobije se napred crna ruža, zlatna ruža, plava ruža i to, to je sprej specijalno za cvećarstvo. Mnogi cvećari to ne poštuju, uzimaju sprej koji se koristi za drvo, za metal i ne znam ni ja. I onak, to jako ružno deluje kada dobiješ i onak to još i brzo ružu i umrtvi, a i miris jako je loš. Tako da ja koristim stvarno samo za, specijalno za ruže, ona diše
i specijalno je urađeno i lišće da se farba i ruže. Dolazite mi iz Golubinaca, yes. Nalazite se u Putinačkoj broj 6, to je cvećara Cvetni atelje i stvarno je kod vas kao u atelje pa u kojoj je bio, prenosi lepe utiske. Vi ste to uradili po nekom svom... Totalno po mom, to jest po nekome ko je sa mnom. To su njegovi delovi isto nameštaja i ja sam to samo restaurirala. Pomalo, jednostavno sa... Porodično smo to sve uradili, sa puno ljubavi i puno uspomena i imali smo samo viziju da to bude on. I tako je ispalo. Ovo je stvarno nešto što ljudi dolaze sa strane. Ja verujte, ja ne znam, imala sam iz Crne Gore i ne znam odakle dolazi kada srate slučajno. Zato što kod mene ispred cvećara ima nenormalno puno cveća. I oni kad uđu, traže da kupe te eksponate. Ja to nisam još za prodaju spremala. Jednostavno, samo je moje. Cveće je na prodaju, normalno. I uživam u njemu i u svaki aranžman je za mene poseban, a kad krenem nijedan aranžman ne znam ni kako će ispasti, ni šta, ali jako mi je bitno da znam i za osobu za koju radim. To mi je jako bitno, bez obzira da li je poručioc ili koga prima. Evo, ovo što se za mene uradio. Tačno. Ovo je jako lepo. Jeste. Hvala vam puno. Da, ovo je specijalno za vas. Ovo sam nešto namenila, baš sam vas videla tako, a ovo sam videla... Staru Pazovu tako, da kažem, u proleću i evo Uskrs je jedan već prošao katolički i sada ide pravoslavni ako Bog da da ga dočekamo. Ja tako vidim i to je mali dar, eto, mene za vas. Hvala lepo. Znači, kod vas možemo kupiti saksijsko, rezerno, cvetni aranžmani, bidermajeri, sve ono što podrazumeva cvećara. Jeste. Da, bukvalno i savete. Ja koje za svadbu dajem savete isto i što prihvataju mnogi. Verujte da to radim iz ljubavi, da jednostavno nemam cijenu da kažem ako dam neki savet dobar što se tiče uopšte interijera ili ne znam nija čega. Meni je bitno da se to uradi dekoracija, da bude kad mlada uđe, da to bude stvarno to njen dan i kad dobijem poruku posle, na primjer u 2 sata noću, hvala vam što ste nam tako nešto priredili. Ne bude uvijek precizirano tačno, daj mi kada ti da slobodu da uradiš nešto, to je mnogo, mnogo veliko poverenje. Jer ja ne radim dugo, a ljudi mi daju stvarno jako veliko poverenje. I ja onda želim stvarno da im se odužim za to. I vidim da što više daješ, mnogo više dobijaš. Ovdje vidimo i saksijsko cveće, slučajno ili namjerno ste izabrali? Namjerno sam, da, ranikulus koji je svima interesantan, znači to je nešto, to je prolećna ružica koja je inače za bidermajere i jako je i skup cvet kao rezani, mi ga dobijamo. Moja ćerka je konkretno imala bidermajere samo od hortenzija i ranikulusa, bio je predivan, prenežan, to je cvet koji je toliko nežan, toliko govori i dugo traje. To je cvet koji se sad proleće pokazuje, u stvari da nam je došlo. Ja ga vidim uvijek na ulazu u nekim žardinjerama i do pola leta sigurno ćete imati bašticu ili žardinjere pune raznovrsnog boja. Ima žute, bele, sve moguće boje. To je nešto novo. To je, na primjer, pre 2 godine te krenulo kod nas, na primjer, od prošle godine pa ova. I to je mnogo, mnogo, sada baš onako... Tražen cvet, da kažem. Dobro, i nežan je jako, jedino je nežan za održavanje, mora da ide u jako senovito mjesto. Znači, Erika je onako nama već i poznata, ona je to je zimzelen jedini koji cveta, znači ide, traži kiselo zemljište, on može na sunce, ne traži uopšte specijalno što se tiče da li je senovito, to ništa nije uopšte zahtjevno, ali je jako isto dekorativno, može čak i u žardinjerama i jako lepo uglinenim posudama sa borićima, sa cvetnicama, može da dođe jako dobro u kombinacijama, znači i kombinuje se jako lepo. I cijelu zimu opstaje, to je višegodišnja biljka i ranikulus je višegodišnja biljka. Isto, samo što se mora, koren se vadi i ostavlja se u specijalno u papiru i onda se ponovo u proleće sadi. Vrlo je bitno gdje i kako i šta kupujemo, jako. Bez obzira na cenu, kažemo možda je malo i skupo, ali ima i razloga zašto je malo skupo. Ja kažem uvek, cijena govori mnogo, bez obzira što je to nekada i nije tačno, međutim, ja kod mene je to pravilo i to vidim da su moji kupci to već upoznati s tim. Bukvalno nemam ni pritužbe ni na cenu ni na kvalitet, jer jednostavno tražim da moja kvalitet odgovara cijena odgovara kvalitetu. Tako je, znači, i mušterija da bude zadovoljna, da dobije nešto što nema
svagde, uvek smo se žalili Golubincima, na primjer, jao, nemamo ovo, nemamo ono. E, sad imamo. I stvarno ljudi to su prepoznali. I jednostavno su toliko očarani da ne samo da dođu da kupe, nego dođu da se zahvali sutradan zato što su im svi primetili i to je bio poseban dan. E, na primjer, jednostavno tako i to cveće. Znači, što se tiče, uvek gledam da to bude neobično neko holandsko ili jako holanđani su stvarno čudotvorci što se tiče toga, to je za mene. Onako, njihovo jako volim i Mađari su jako dobri. Od njih najviše i uzimam. Što se tiče, ali holanđani najviše i imaju jako dobre te sada veleprodaje, jako su dobro snabdevene, kvalitetne, znači sadnice, uglavnom su to sve napisano kako se koristi, šta, a i dovoljno da dobijemo ime i na internetu postoji sve moguće objašnjenja, znači, mada i kod mene kad dođu, kad me pitaju, uglavnom dobiju sve informacije. Znači, imamo hortenzije sada, jako dobar izbor, rododendroni, to je malo, to su sve višegodišnje biljke koje traže kiselo zemljište, ali su posebne. Naprimjer, koje je malo bio na zapadu, što se tiče, naprimjer, ja sam bila u Švajcarskoj i to, rododendroni, hortenzije, to je nešto prelepo, to je nešto što cveta celo leto, je do jeseni i ne postoji kuća, dom, da nema tako nešto. Tamo je, ja sam se tamo zaljubila u svaku kuću, bukvalno gdje god sam pogledala, kažu, oni su kao hladan narod. Da, hladan narod, ali su mnogo šareni ispred i mnogo imaju lepa dvorišta i lepe pozdrave. Kakav savjet dajemo svim onima koji vole cveće, pa koji možda i ne vole, a sticaj okolnosti pa mogu da ga i zavoli i da uživaju u cveću? Da. Pa, na primjer, evo, imam često, na primjer, to cvećari dođu, na primjer, muškarci, ja ne razumemo se ništa, to nama nešto i ne znači, to i uvene i ne znam nija šta, je jedan jako dobar, mislim, po meni, ja sam to pročitala pre jedno 4 godine i to se meni jako zarezalo onako u misli, uvijek sam ja to imala nekada da ću imati cvećaru i da će to tako nešto biti. Šta je cvet? Cvet je jedan trenutak dobijanja i taj trenutak pamtimo jako dugo. Mnogo. A nikada ne pamtimo kada uzmemo taj cvet i bacimo u kantu za smeće. Zato što je jednostavno precvetao, osušio se i uvijek pamtimo moment kad smo ga dobili i kakav je bio. I to je za mene stvarno neko pravilo koje jednostavno vidim da prihvataju mnogi kada dođu i kada čuju kao po pravu ste. Dajte da obradujemo osobu i poslije kao bili ste u pravu, stvarno ste kao, jednostavno nije samo stvarno kao jao da, to je rezano cveće, bacit ćemo. Da, ali trenutci su jako bitni. Jel treba, odnosno svako cveće traži svoje, zalivanje, sunce, manje da, sunce? Da, da, sve, to je jako, jako bitno. Znači, za rezano cveće, naprimjer, ja konkretno jako praktikujem, znači da to budu stvarno izuzetno dobre posude i da bude unutra posude dobre, da ljudi mogu, kada, to jest osobe koje dobiju, da jednostavno mogu, ja to uvijek savjetujem, da stavite par čašicu vode, na primjer, u toku dana u tu posudu i cveće duže će da traje, normalno, znači. Međutim, za što se tiče sadnice, to je sad stvarno individualno. Neko traži senovito, neko traži više zalivanja, neko traži manje, neko traži jako sunčano, kiselo zemljište, ovo traži običnije zemljište. Znači, to je sad već prihranu, to je normalno. Znači, kemira je jedna koja je stvarno sada uopšte nije skupo. Znači, jedan džačić kemire, ja kažem svakome to uzmete i svakih nedelju dana zalijete muškatli, vidjet ćete. Kod mene naš kafić koji imamo isto, znači, toliko divne muškatlove imam. Svi dolaze da pitaju i mi tako prodajemo robu, verujte mi. Vide kafić kakav je naš, evo sad posadila sam već nešto. Ono što ste tamo stavili, dajte mi to baš. Jer jednostavno, dobra nega. Vredne ruke urade čudo. E to je, mislim, cveće traži negu i da ga pazite. Eto ti, molim vas, je li istina da kada cveću pričamo, kada ga mazimo, kada... Ja sam, to je istina. Je li to stvarno istina? Jeste, istina. To je jednostavno li cveće da, i stvarno ima dušu. Živo biće. Jeste, da. To je istina, jer to ne samo ja, sam ja to primetila, zato što, nego jednostavno, pa evo to, ja, na primjer, dam ovdje moju dušu. I oni to se primeti i dođu da mi kažu. A zamislite još kad vi gajite, pa kada vi želite da ono poraste, pa kada još pričate, ja imam par mojih prijateljica, prijatelja koji imaju nenormalno lepo cveće, koje ja naprijed mogu da pozavidim. I ja, kako? Pa priča se. Cveću stvarno treba nega i priča. I kad kažu kao meni ne ide, pa ima zašto ne ide. Ja verujem, mislim,
da onda verujemo svi pa će nam pa, biti nam malo, lepše cveće da, i uopšte bolje u životu. Bolje u životu. Recite mi, je li bilo prilike za možda za 100 ruža, za tako neka Jeste, imala sam, da, imala sam 101 ružu, sad imam u najavi 1001 ružu. 1001 ružu? 1001 u najavi. A koliki je to? Pa to će morati i kombijem da se vozi. Još nije baš, da kažem, 100% potvrđeno, ali mislim da će da je to već rešeno. To je jedan mali izazov za mene. Ja do duše više volim, sad na primjer imam jednu isto svadbu jako u najavi, jednu jako veliku i ajde kažem... Radite kompletno opremanje, sve, ili tako? Sve, Ražmani, sve. Peter Mayeri. Bukvalno, bukvalno. Ružmarini, odnosno sa više nisu ružmarini. Da, to su korsaži. Da, korsaži Četići. Za muški, ženski korsaži za ruku. Jednu svadbu sad isto što imam, to jest imam dve, ali jedna sad baš, ali to je manjim ne pričam, pričamo o velikim svadbama koje su mnogo, mnogo velike. To su izazovi veliki, znači, ali stvarno, na primjer, ja meni nije žao da odvojim vrijeme za te osobe, da odem i da dam praktične savjete za sve drugo, ne samo za cveće. Tako da jednostavno uživam u tome. I onda ta priča kada se prenese od mene do te osobe, mora biti rezultat dobar. Ali ja moram poznati to do osobu, a uglavnom sve što sam radila, radila sam puno svadbi do sada. Radila sam sa strane mnogo. Moja ćerka je imala posljedanu svadbu. Čovjek mi je prišao, gazarica i gazda. Oni su ćerku tu davali i radila su im aranžmane i oni su radili stvarno luksuzno i sve. Ja, išli su da čestitaju na kompletnom organizaciji, na dekoraciji, na slatkom stolu. Dekoracija je bila presavršena. Vidjeli ste sigurno sa onim hortenzijama, cvećnjaci, od sitnih detalja gdje piše Valentina i Saša. Moj zet je sad, dao je Bog da je, on je pop i poklon je bio, on je tad još nije ni znao da će dobiti parohiju. Poklon je bio unutra drveni krst iz manastira. Smo uzeli, znači, uz blagoslov. I svaki gost je dobio, na primjer, u kutici upakovano ispred tanjira, znači drveni krstić u jednoj kutici divnoj. Tako, na primjer, a to je, sam ja, na primjer, kako da kažem, dolazi mi ideje, ja ne znam odakle. Kažu, ljudi me pitaju kad dođem, možemo da gledamo kako raditi? Možete. Jel znate kako? Ne znam kako. Vidjet ćemo kako će biti. Da, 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 da. Ja to eto tako kažem. Kažete mi, to je sad modni trend, ili tako? Te ruže, to je sad neki trend. Da, Benetton ruže su napravile haos što se tiče za 8. mart, da sam ih imala ne znam koliko. To su dolazili... Da, da, bili su, mislim, poslije su dolazili, nisam pravo da vam kažem, uvijek se bojite uzeti količinski, to je ne ipak nešto što propada, cveće morate voditi računa. To je, ovo je rudarski posao, da se razumemo. Ovo je jako lepo sad kada vi vidite. Cveću svaki drugi dan mora da se mijenja voda, da se podrezuje, da mu se priča, iako je podrezano, zato da ono ne bi patilo što je odrezano. Ja njega moram da negujem dok god ne dođe mušterija i ne naruči, ja to ne stavim u aranžman i onako ga ispratim. Zato poruka mušterijima da dođu u Putinačku 6 u Golubincima ili da pozove, možemo da kažemo, možete telefon 060-3826-522 i bit će ovako lepo raspoloženi kada dobiju svoj aranžman. Jeste. Hvala što ste bili moja gošća, drago mi je da smo se upoznali. Hvala. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Meni a evo, mi ćemo drago. Uživati, studio miriši jako lepo. Mi ćemo uživati u vašim aranžmanima i predlažem da se opet vidimo jednom prilikom. Pa ja nadam se, eto, sigurno će biti prilike još. Hvala lepo. Hvala i vama što ste me pozvali. Dobar dan, ovo je Ritam Pazove, ja sam Ljubica Gojgić. Ove srede postavljam vam pitanje: da li ste se umorili od Branka Petrovića i da li je vreme da vođenje ove emisije preuzme neko drugi, na primjer ja? Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. U kadru vidite med, pričat ćemo o zdravoj hrani, o medu. Moj vaš gost Aleksandar Bikar i pčelarstvo porodice Bikar iz Sremskih Karlovaca. Dobar dan, dobro bi došli. Svako dobro, bolje vas našao. Sve smo donali što vam je ovdje potrebno da dokažemo i da pokažemo gledalcima kada su u nedoumici kako izgleda pravi med, pa ćemo mi to sad njima i da objasnimo. Pa danas se sve više pojavljuje tih takozvanih pravljenih medova i vrlo je teško zbog usavršene tehnologije sada naći načina da se vidi
razlika, da se može ustanoviti razlika. Običan građanin svaki bi trebao da zna neke stvari, da bi može da vidi šta je pravi med, a šta je pravljeni med. Znači, industrijski med koji se koristi za konditorsku industriju ili za kolače ili bombone. Pravi med možda se prepozna vrlo jednostavno na tri načina. Prvi način je da se pogleda ovako u tegli, da se vidi da je potpuno jednako ušećeren, po znacima navoda, znači kristalisan. Potpuno cela količina meda da je jednako kristalisana bez raznih, da kažem, oblaka unutra, bez raznih razdvajanja, bez... on je kristalisan. I to je normalno. Da je to je pravi med, čisti organski med. Drugi način je, to je najsigurniji, najjednostavniji, najsigurniji način da se vidi da je pravi med. Drugi način je da uzmete praznu teglu, znači tegla prazna plus poklopac, da je stavite na vagu i da ona pokaže 304 grama u ovom slučaju. Kad stavite punu teglu meda, u njoj treba da bude kila meda. U ovom slučaju 1044 grama. Znači, ima više, 40 grama više nego što bi trebalo da bude. I onda smo uverili da je to onda je, pravi med. Onda ste kupili kilogram meda. Kada je cena u slučaju da je, u slučaju da ta težina ne odgovara, znači da med bez tegle nema 1000 grama, nemojte kupovati, to nije pravi med. I cena je vrlo bitna, ili tako? Specifična težina pravog meda je između 1,44 i 1,54. Znači, litra meda ima kilo i po. Dobro, i cena je u pitanju... Što se cene tiče... Vrlo je bitno i koliko plaćamo med. Svakako. Cena meda, pravog meda, kod nas, nažalost, podcenjenog, je tu između 1000 i 1200 dinara. U Austriji, odnosno i u Italiji, gde se pravi med naš iz Srbije izvozi i gde ga oni dopravljaju pa dodaju razne fabričke stvari unutra i prodaju ga po nekih 12 do 15 evra za pola kile, znači oko 22 evra je kilogram meda pravoga kod njih. Čistog, pravog, prirodnog meda. I treći način je nešto malo komplikovaniji, ali ipak jednostavan da ga svako može izvesti, da se u supenu kašiku stavi malo meda, da se upali sveća i da se ta kašika prenese plamenu. Med će prvo da se rastvori, da postane kao vodnikav i počeće sitni mehurići da izlaze kad počne da vri. Jer tu treba obratiti jako dobro pažnju da se vide, jer su jako sitni mehurići. U medu ima svega od 13 do 15-16% vlage, onda se mora dobro paziti kad krene vrenje. Od momenta kad krene vrenje, ako jedan minut ne promeni boju u kašiki i ne promeni miris onog isparenja meda, možete ga kupiti od pravi med. 54 godine ste vi već. 54 godine živim sa pčelama. Vi i vaša supruga. Tako je. Zajedno radite. Svetlana, pozdravljamo je. Gde je Srbija kada je med u pitanju u Evropi? Što se tiče pravog meda, smo sigurno na prvom mestu. I to ubedljivo na prvom mestu po kvalitetu meda. A po količini meda dobijenog po košnici smo negde na 10. mestu iz dva razloga. Jedan razlog što se ne koriste sve paše pčelinje, jer veoma mali broj pčelar seli pčele na razno bilje. A drugi razlog je što se previše uzima pčelama i onda se mora prihranjivati šećernim sirupom ili nekim fruktoznim sirupima koje se sad već uvode. Što nije dobro. Što nije pčelinja hrana. E sad, tvrdi se da ta prihrana ne utiče na kvalitet meda koji se dobija na kraju. Međutim, sigurno je da utiče, jer ja recimo konkretno mogu da razlikujem med od pčela koje su prihranjivane sirupom i med koji, od pčela koji nisu prihranjivane.
Vi kao stručnjak savjetujete, odnosno to bi trebali da znamo svi, da ne uzimamo od pčela ili tako med i onda će ona imati svoj i nepotrebno je da ih prihranjujemo sa šećerom. Apsolutno. Razvoj proletnika, gde je sada naj komplikovaniji problem kod pčela i najveći problem smena generacija zimske pčele na letnje pčele. Jer zimske pčele žive od 3 do 5, 6 meseci. Letnje pčele žive između 45 i 100 dana. Ako nemaju svoju prirodnu hranu, one neće moći da prezime zimu, ove zimske pčele, one će sad, kad treba da daju svoj doprinos smeni generacija, da izvedu nove količine letnjih pčela, ne mogu to da urade jer su potrošili život na varenje hrane koja nije njihova prirodna hrana i onda stradaju društva. Ove zime je pogotovo ta velika šteta nastala na pčelinjacima gde je pomrlo mnogo pčela zbog neadekvatne hrane. Koliko vi imate košnica? Pa između 100 i 120 košnica, to je jedna veličina koja je nestalna jer radite sa živim organizmima. Nekad iz nepoznatih razloga ili čak i poznatih odu na nešto što je otrovano iz neke košnice, pa kad se vrate natrag, ne vrate se sve. Veličina ostane negde usput. Ako ih ocelite, vama ostane mala količina pčela u košnici, onda tu košnicu spajate sa nekom košnicom koja je jaka da bi spasili ono što je ostalo još da se može spasiti. Znači, taj broj tu između 100 i 120 košnica varira u toku sezone. Koliko vas je puta za ove 54 godine pčela puta ujela? Ne, pčela ne ujeda, pčela ubada. Nema ona, mislim, ne može ujesti. Ubada. Ubada, ubode, da. Ja sam praktično postao neosjetljiv na te, ne reagujem, nisam alergičan i nemam... Ubode me kad me ubode. Kad... Je li dobro, tako se pričali, je li dobro kada pčela ubode? Jeste, jeste. To je jedan za sada neprevaziđen lek protiv reuma, recimo. Ali ubode vas jedino ako vi nju dirate. Znači, ako ne pazim, pa je uhvatim za ram, negde od ozdo gde ne vidim da se ona nalazi, ona će se braniti i ubosti će me. Mene par puta ubola pčela, nije baš prijatno. Nije prijatno, ali je korisno. Znači da istrpimo, izvadimo žauku i... Izvadimo odmah žauku i možda malo samo da se protrlja na pljuvačke, malo istrljate i vrlo brzo prođe. Ko nije alergičan, naravno. Ko nije alergičan. A ko je alergičan, on mora da nosi... To je baš opasno. Mora da nosi, ima tih antialergika, lekova 2-3 koji su, da kažem, dobri, nisu opasni po zdravlje nikoga, Aureus ili tako neki. Može li da se živi od pčelarstva? Od pčelarstva može da se živi ako se pošteno radi. Znači, ako se... Znači, vi pošteno radite i živite? Apsolutno. Koliko imate proizvoda? Evo ovde ste mi doneli još. Ovde sam donao par proizvoda, tu ima četvrste meda, ima propolis mast, ima medenjaka. Ovo su, nažalost, samo ovi sa jajima, nisu posni za ova posta. Ali imamo 46 proizvoda, supruga je školovani kozmetičar i ona je razvila u svom salonu prirodnu kozmetiku. Prirodnu kozmetiku koja je apsolutno nema nikakvog škodljivog utjecaja. Znači, praktično sve ti kozmetički proizvodi se mogu pojesti. Imate li, i to je vrlo bitno da možemo, to što stavljamo na lice da jedemo. Pa i, pazite, koža je naš najveći organ. Ako vi na kožu mečete nešto što je hemija i što je puno konzervanasa, nećete se bilo trujete povesti. I kožu i ostalo. Da, strada jetra. Imate li pomoć od države? Što se pomoći države tiče, donesen je propis da se svakom registrovanom pčelaru po košnici izdvaja 500 dinara subvencije. Međutim, te subvencije vrlo sporo stižu do nas, nekad i ne stignu. Uglavnom, ko pre podnese zahtev za isplatu subvencija, taj dobije. Ko ne stigne zbog nekih poslova ili čega, taj ostane kratkih rukava. Što savjetujete ovim mlađim pčelarima koji recimo kreću sada?
Mlađim pčelarima savjetujem da ne počinju sa velikim brojem košnica, započnu sa 5 do 10 košnica, da se obezbede sa nekim pčelarom koji je, da kažem, duže vreme se bavi pčelarstvom, da bi od njega za prve 2 godine mogli da nauče osnovne stvari, jer pčelarstvo nije mešanje betona, pčelarstvo nije prenosenje cigalja ili gajbi sa pićem. To je ipak rad sa živim stvorovima i to vrlo osjetljivim. Evo da vam kažem samo jedan mali podatak. 5 košnica sa pčelama kompletno je što se posla tiče, znači obaveza isto kao da imate jednu kravu i po vrednosti. 5 košnica vredi isto kao jedna krava. Što nije malo. Nije malo, da. Svesni smo da se košnice i kradu. Košnice se, nažalost, kradu, već nije ništa, što bi rekli, svetu u ovom svetu oko nas. Kradu se na veliko i vrlo je bitno da se bude sa pčelama na paši ili da se postave tamo gde će biti pod nekim nadzorom. Ili nekoga koga poznajemo. To je nadzor, bilo kakav, da li je ograđen prostor, da li je u nečijem dvorištu, da li je uz neku vikendicu ili lično morate biti tamo. Savet gledalcima da obrate pažnju, šta kupuju? Kada je med u pitanju i da na licu mesta je to. Jel treba svaki prodavac da ima vagu na tezgi, pa na svakoj pijaci da ne nosimo mi vagu za sobom. Ne. Pa u Novom Sadu, kod nas u Sremskim Karlovcima, na pijaci postoji vaga. Znači, vi kupite nešto, imate tamo službenu vagu koja je baždarena i na kojoj možete da izmerite. Dobro, kad pitaju voće i povrća nešto, nisam primetio da medari imaju na... Pčelari, pa ne, pazite, vaga koja je na pijaci nije od prodavaca. Vaš prodavac kod koga vi kupujete nešto, proizvođač, ima svoju vagu. Ali na pijaci postoji službena vaga gde vi možete prekontrolisati da li ste kupili to što vam je izmereno. Prekontrolisati. Da nije prevara i uz pomoć vage. Aleksandra, hvala lepo što ste bili moj gost. Pozdravite Svetlanu, prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala lepo. Da bismo bili zdravi, pogotovo svašta vlada i bolest i preklada, da konzumiramo med. Koliko puta vi uzimate med na dan? Pa nas u kući mesečno potrošimo 6 kilo meda. Svako jutro, svaki dan, kako uzimate med? Svako jutro ide prvo čaj, pa onda ide kafa, ja kafu sladim medom, pošto nemamo šećer uopšte, beli šećer ne koristimo u domaćinstvu, u kolačima, evo, u medenjacima, na puter, na hleb, dobro sad kad prođe. Jeste zdravi u poslednjih godina? Pa ja sam... Jel pamtite kad ste bili kod doktora? Ne. Uopšte niste bili kod doktora? Ne. Zahvaljujući medu? Pa zahvaljujući medu, pčelama i životu na jedan normalan način sa pažnjom šta se jede, jer sve više i više su u prehrambenim proizvodima sadržani konzervansi. Svaki konzervans nešto zaustavlja. A mi smo živ organizam koji ne treba da se zaustavlja. Znači, ako blokirate rad, ne znam, nekog od organa delimično, vaš organizam više ne funkcioniše u celosti. Znači, već je nešto zaustavljeno, nešto je stalo, nešto treba. Savjetujemo gledalcima kada su u Karlovcima, Sremskim, da dođu. Slobodno, do vas. Bez problema. Ima telefon, mogu da se jave. 063-562-428. Ili ulica. Ili u Mitropolita Stratimirovića 43 u Sremskim Karlovcima. Ali bilo dobro da se prethodno najave, jer evo mi sad počinjemo sa seobom pčela. Prvo idemo na plantaže jabuka, i to organskih jabuka koje se špricaju svega 7 puta, ali sve sredstvima koja nisu otrovna za pčele. To su jabuke koje se 99,9% izvoze ili u zapadnu Evropu ili u Rusiju. Znači, ovde ih nema u prodaju praktično. Onda je i med i vaši proizvodi, svi su organski. Organski, jesu. Hvala što ste bili moj gost. Hvala i vama što ste zvali. Gledate Ritam grada, EPP.
najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Ukoliko želite odmor, udobnost i relaksaciju, onda je Village Hotel i restoran savršen izbor za vas. Nudimo vam jedinstven ugođaj. Hotel posjeduje 8 soba i jedan luks apartman. Udobnost, odmor, sjajna usluga. Restoran nudi širok spektar odlične hrane i pića, prijatan ambijent uz ljubazno osoblje. Organizujemo sve vrste proslava i poslovnih sastanaka. Dobrodošli u Village. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusena, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Kad jednom prekineš, ne možeš bez čvora nastaviti prekinutu nit. To bi bilo sve za ovaj put. U sljedećoj emisiji Nove teme i gosti gledamo se 6. aprila u isto vrijeme. Pratite nas i na društvenim mrežama i Facebooku. Kosa mi se diže na glavi i strašno me ljuti kada vidim da idioti postaju cenjeni ljudi. Hvala što ste bili ove srede sa nama. Gledamo se za 7 dana. Svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.